Zločini su činjeni na obe strane. Zločin je činjen, genocid je presuđen za vojsku Republike Srpske i MUP Republike Srpske. A zločina je bilo svakako. Svakako, samo s jednom razlikom. Težina tih zločina je drugačija. I to nismo rekli mi, nego međunarodni sudovi. Dobro, ali se žrtve u tom smislu su i na jednoj i na drugoj strani. Sve su žrtve nevine iste za mene. Ali genocid je genocid. O tome ne možemo diskutovati baš. Ako smo i ole ljudi, jel? Ako hoćemo da manipulišemo, time možemo ući u tu priču. Nema potrebe ni za kakvim manipulacijama, ali... Ne, genocid je genocid, slažete li se? Jasno, i to je presuđeno. Ja se neću složiti sa tom konstatacijom, ali moj stav nije bitan u tom smislu. Ne, bitno je, jako je bitno. Zašto se nećete složiti s tom konstatacijom? Da je strašan zločin počinjen, to... Ne, to je genocid je počinjen. Tako piše u presudama Međunarodnog suda. Genocid. Nije strašan zločin. Strašni su neki drugi zločini bili. Ovo je genocid. To je vaš stav i... Ne, to nije moj stav, to piše u presudama. Sa kojim ste vi saglasni, je li tako? Vi niste, jel? Ja sa tom presudom nisam saglasan. Onda ćete vi morati s nekim drugim da radite ovaj intervju. Uživajte u Sarajevu. Hvala.